danas ću otvoriti ovo jaje. Čuo sam da ove jaje Kinder Joy više ne piše ovako pravo nego na opačke. Sada ću da vidim da otvorim. Pogrešno sam. I gledajte, ja ne vidim. Upravo i dobio sam ovu. Ne znam da li je to vredno, ali vi ćete pišeti u komentare. Idemo na drugo. Sad ćemo da vidimo. Puklo je. I nadam se da je nešto vredno. Ovo nisam imao. Sad ćemo da ga namestimo da vidimo. Mislim da je teško. Evo ga, dobio sam ovo. Vidimo se u sljedećem videu.